Profesor doktor Dragan Simić, kardiolog, gost našeg jutarnjeg programa. Profesore, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, da podelimo ovu tužnu vest sa svim gledaocima. Sinoć je preminuo Boris Trivan, koji je bio urednik jednog portala, dečko koji je bio na nekom predavanju u Berlinu i od bolesti srca, infarkt očigledno, je li tako? Nije imao ni 40 godina, tako? 39 godina, zdrav, kao to je ono što pričamo često u našem jutarnjem programu, mladi ljudi koji su zdravi. Može da ih čeka na svakom koraku. I pokušali su da ga ožive, u roku od pola sata je već sve bilo gotovo. I to su, nažalost, jako tužne vesti. Mi ovde pričamo i o preventivi i pričamo kako treba živeti i tako dalje, i tako dalje. Ali bez obzira na sve i kad vas slušamo, ovakve tragične stvari se dešavaju i mi porodici izjavljamo saučešće. Apsolutno. Pa to je tužna vest, znate, te stvari se dešavaju. Opet ista ova priča u smislu da se treba kontrolisati, treba voditi računa. I kad ste zdravi i kad se potpuno dobro osjećate, vi nekada niste svesni da nekakav proces u vama teče i da možda se neke arterije sužavaju više nego što treba u tim godinama. Tako da jednostavno te stvari se nekada mogu desiti iznada. Zato je važno ići na kontrole i kad ste potpuno zdravi, raditi testove opterećenja, raditi ultrazvuk, permanentno voditi računa o svom zdravlju, koliko možete kontrolisati faktore rizika, kretati se. Vaditi krv, kontrolisati znači, lipidni status, holesterol, trigliceride, loš, dobar holesterol, šećer. Biti aktivan prema svom zdravlju, jedan aktivan stav, hodati, trenirati, držati težinu pod kontrolom. Da ne govorimo o tome da ne treba pušiti niz drugih nekih stvari i tako dalje. Prema tome, niko od nas ne zna da mu se tako nešto neće desiti, ali kako da vam kažemo, te stvari se nekad dešavaju. To je znači naprasna srčana smrt, znate, to je u svetu jedan entitet koji prati čoveka. Kažu da je to, ipak se neke tegobe javljaju tim pacijentima i tim ljudima. Međutim, najčešće oni to ne prepoznaju. Kažu da oni imaju povremeno neke tegobe, te tegobe se analiziraju neki drugi način i ne shvate da je to primarno problem, da neko šalje upozorenje. A ima ljudi koji dožive infarkt praktično iz punog zdravlja. A je može iz čista mira, da nema nikakvih naznaka, nikakvih predinfarktnih stranja. Da, znači na krvni sud, postoje tri velika krvna suda srca, uslovno rečeno, možete imati stenozu arterije 80%, a da vi još uvijek nemate velike tegobe. Znači, postoji ateromatozni plak koji se tu polako taloži, stvara godinama i on može napraviti opstrukciju protoka, vrlo veliku. Da srce ipak nekako funkcioniše, da postojite neka kolateralna cirkulacija i da vi sad jednom ili dve takve stenoze skoro do 70% možete živjeti jer to uopšte ne znate. A imate li utisak da mladi ljudi po defaultu misle da njima tako nešto ne može da se desi, da je ta bolest rezervisana za neko starije doba i onda samim tim i ne prepoznaju te probleme, ali kao stres, ne mogu da udahnem, stres, kasno sam legao, ne znam, pio sam i tako dalje. Proći će. I onda proći će. Ili proći će, ali na nogama je sve vreme. Kada kažete, mladi ljudi misli između 30 i 40. To su te generacije ljudi koji puno rade, onako aktivni su u jednom hroničnom stresu. Još uvijek nemaju razvijenu svest da visoko vode računa o svom životu, ishrani, stresu, o kretanju, o svim tim faktorima rizika. I kod tih ljudi se može desiti tako nešto. Pazite, mi sve češće imamo te infarkte kod ljudi koji su 80 i neko godište. To više nije tako neko veliko iznenađenje, znate. A to su ljudi, recimo, jako mladi. Ranije to je bilo ne? Ranije to je bilo dosta ređe i tako dalje. Znači, stil života, ishrane, brza hrana, užasno velika količina stresa, zahteva. Znači, dovodite ljude u takvu situaciju. Imamo gledalce na vezi. Dobro jutro vam želimo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Htela bih da pitam, dobro jutro doktore, htela bih da vas pitam jedno pitanje. Recite. Operisala sam, imam veštačku valvulu. Dobro. Aortnu valvulu. Dobro. Imam česte aritmije. Dobro. Često mi je sad u poslednje vreme, boli me želudac, pa pijem ovaj... Farin. Nolpazu i... Dobro. Ranitid i tako to, pa mi povećao se ovaj i energija oko 4. Da li je to može da se, nije strašno po život ili kako? Znači ovako, imate veštačku valvulu, INR mora da bude od 2,5 do 3,5. Farin je lek i ne smete preskakati ni jedan dan. 4 nije dramatično visoka vrednost, ali ipak treba malo da se koriguje unos farina leka da bi taj INR bio od 3, recimo, znate?
Što se tiče aritmije, to je potpuno zaseban problem. Morate da uradite holter, pregled vašeg doktora kardiologa i da se eventualno da nekakav lek za aritmiju. To su najčešće beta blokatori u tim situacijama koji se daju i aritmija znači bude sanirana. Što se tiče žaluca, gastritis, ulkus, nolpaza je dobar lek. Morate voditi računa šta jedete, ako treba gastroenterolog, gastroskopija, helikobakter, možda imate i tako, znate? Hvala. To ste, gospodin, mlad glas, tako da je bila mlada, je dobila tu veštačku valvu, ali dobro, tu su rutinske intervencije. Ali evo, čujemo priče iz komšiluka, iz kraja. I evo, jedna od priče da je čovek otišao da operiše prostatu. Imao je te probleme, a umeđu vremenu je to stavljeno u drugi plan jer su shvatili da je ta trbušna ili srčana aorta u problemu većem i znači, nije imao tegobe, nije imao predstavu šta mu se dešava i sad je to prioritet da se reši, a onda je ovo drugo. Tako da će imati, na primjer, dve operacije u roku, ne znam, 15-ak dana i s jedne strane sreća da je uopšte imao ovaj problem, da bi se otkrio ovaj. Kako je moguće da se nikad ne otkriju neke velike probleme? Pa ste mi često pripremajući, recimo, pacijenta za bypass ili za zaštitu. Znači, imamo čitav jedan protokol snimaka i onda potpuno nađemo drugi problem. Koji on uopšte nije znao, znate, recimo, nađemo tumor na bubrežne žlezde. Kao što sad, recimo, leži pacijent koji ima 37-38 godina, kome smo preko dnevne bolnice uradili koronografiju i imao tegobe. Našli smo jedan vrlo ozbiljan nalaz. Suženje glavnog stabla leve koronare arterije, znači trosodomu koronaru bolest, gde je bilo, znači, hitna operacija. Da bi mi njega operisali, onda smo morali da ga pripremimo. I mi njega još uvek pripremamo, ali u tom skriningu ultrazvuku abdomena smo našli jednu promenu 2,5 cm u projekciji obe nadbubrežne žlezde. Pa smo radili skrener, pa kateholamine i sad sve to čekamo da vidimo šta s tim, a on inače čeka kardiohirurgiju. Tako i ovde. Znači, u nekoj priči operacije prostate, njemu je rađen ultrazvuk i nađena, znači, često proširena ta abdominalna aorta, odnosno aneurizma ili samo proširena. I to je čest problem koji ljudi nose. I definitivno sad ta intervencija i ta dijagnoza je sa mnogo većim značajem za čoveka, jer nosi mnogo veći mortalitet i morbiditet i mora prvo nas rešiti da bi on posle toga rešao problem prostate. Tako da se to dešava, znate, da ljudi imaju problema, da uopšte nisu svesni. Zato je potrebno, pazite, dođe čovjek 65 godina, nikad u životu nije uradio ultrazvuk stomaka. Da li me razumete? A krv je vadio pre 7 godina. Pa evo, nama se javljaju ljudi kao se, nikad nisam bio kod lekara. Mora da me razumete. Vi mu kažete, dođe sad izvedi krv, vidite neku laboratoriju, nekoliko parametra veoma iskače iz gornjih granica. I vi mu kažete, dajte sad, kada ste poslednji put vadio? I on čovjek kaže, ja nisam 7, 8, 9 godina vadio 10. Ništa mi ne fali. Šta da upoređujete, kada sam bio zdrav. Tako da mislim, ima toga dosta. Ljudi kod nas, dok se onako dobro osjećaju, dok nemaju neke baš velike probleme, pogotovo ona muška populacija, oni ne idu kod doktora. A doktore, ni kad je neko hipohondar i kad svaki čas ide kod lekara, sve kontroliraju, nije to nikakva garancija da će preduprediti. Pa da vam kažem, nije. To je druga krajnost, biti hipohondar. Ali opet, to je zahvalnije za tog čoveka. On dobije, znači, preglede, imamo mi takvih pacijenta. I mi kao doktor ih procenimo odmah, vidimo da je on baš preteruje i tako dalje. I onda uradimo to što moramo, on dođe opet za 10-15 dana. Opet neke tegobe ima, znate? Ali kako da vam kažem, za te pacijente ipak je to bolja priča nego da se ne pregleda uopšte. Napravit ćemo kratku pauzu, idemo na reklame pa se vraćamo razgovoru. Tu je naravno i broj telefona, dragi gledalci, javite nam se. Nastavljamo razgovor sa profesorom, doktorom Draganom Simićem, kardiologom. Šta je uopšte srčana slabost, doktore? Pa pazite, znači, srčana slabost je jedan entitet koji je sve zastupljeniji u svetu, naravno, gde srce pratiče u jednom momentu počne da, mi to kažemo, popušta. Znači, najčešće se širi i gubi tu takozvanu ecijom frakciju, pada ecijom frakciju, gubi snagu. E sad, pazite, najčešće ta srčana slabost ili srčano popuštenje, insuficijencija nastaje najčešće kao posljedica neke primarne dijagnoze koja niz dugih godina traje. Po jednom momentu počne da se javlja to. Međutim, postoji mlađe osobe koje u jednom momentu uđu u zamor, nedostatak vazduha i vi uradite ultrazvuk i konstatujete da srce počelo dilatirati, širiti i da je ejekcijna frakcija sve niža i niža. To je opet ova priča da povremeno kad čovjek oseti nekakve tegobe, on treba da uradi ultrazvuk. Naravno, nama pacijenti kardiološki, pa ste najčešće ova tegoba pacijenta, on sedne na pregled i prva rečenica mu je, znate koja? Zamaram se. Ne mogu više da radim kao ranije. Nije, svako zamaranje je indikator da je nešto sa srcem nije. Znate, imate ljudi koji su potpuno nerealni. Šta je normalan napor za njihove godine?
I onda on sebe izlazi u velikom naporu. I ono što je nekad mogao... Ne može, ja mu kažu to što ste mogli pre 3 godine odmah navede, ja sam radio to i to i sad ne mogu. Ali u principu, tako da tu je uvek nestan između očekivanja čoveka da određenu fizičku aktivnost, hod ili nešto, uradi sa mnogo manje napora nego što on to preživi. I onda je ta posljedica, taj zamor. Tako da praktično, pacijent dođe i prvo kaže zamaram se doktore, ne mogu više, što je relativan pojam, individualno. A opet, druga najčešća tegoba kaže, lupa mi srce, preskače mi srce. Tako da, praktično, ta srčana insuficijencija nije dobra stvar, onda ima određenu progresiju godinama. Kad se pojavi, treba je kontrolisati i pratiti. Postoje potpuno novi lekovi koje mi dajemo da bi usporili i zaustavili tu srčanu insuficijenciju, odnosno srčanu slabost i držali pod kontrolom. Naravno, mi koji se time bavimo, tačno znamo kad se uradi ultrazvuk, koliki problem ljudi imaju ovako klinički i koje lekove treba dobiju i kad treba dođu na kontrolu. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdrav za Irinu, pozdrav za gospodina Marića i za doktora Simića. Hvala. Imate pitanje? Imam 2 pitanja. Izvolite. Operisan sam 2010. Imam 2 bajpasa. Dobro. Bio sam u februaru mesecu kod doktora Ristića, ne mogu sad da ga dobijem, u njegovoj klinici, i on mi je prepisao ove lekove. Tripriksam, Nebilet, to je ujutru. Preduktal, ne može da se nađe, pa pijem Trimetakor, kažu da je to skoro isto. Dobro. I Bromazepam. Dobro. U podne pijem aspirin, Protek, taj mi smeta želucu, pa i odmah da pitam doktora, jel smem da pijem Andol? Smete, bilo koja zamena, Midol, Andol, Kardiopirin, Korasp, Aspirin Protect, sve su isti lekovi. Znači 100 mg acetilsalicilne kiseline. Znači to je sve isto. Sve isto. Znači 100 mg acetilsalicilne kiseline. Može da promenite. Ako vam smeta Aspirin Protect. Dobro, dalje? Izgubili smo ga. 25 pijem. Izvolite, dalje. Uveče? Uveče pijem opet Trimetakor, Roxeru, to je za trigliceride i holesterol, i opet Bromazepam. Ali, Bromazepam čini mi se da mi smeta, pa pijem Lexiliju. Dobro. Može. Može, naravno. Šta vama smeta? Šta nije jasno tu? E, pa gubim, ja ipak gubim, da, malo gubim kao snagu. A radio sam u julu mesecu u Pančevačkoj bolnici i test opterećenja i holter. I sve je u redu? Pa sve je u redu bilo. A jeste radili ultrazvuk? Jeste radili ultrazvuk srca? Molim? Jeste radili ultrazvuk srca? Radio sam u februaru mesecu kod doktora Ristića. Dobro. I bio je dobro, jel? Kako? Znači, prilikom normalne fizičke aktivnosti nemate vazduha, kao da imate onako osjećaj nedostatka vazduha i kao da pomalo vas guši, jel? E, baš tako, doktore. Da. A operisani ste na Dedinju ili u kliničkom centru? Operisan sam 2010. Tada su odredili ovu privatnu kliniku na Novom Beogradu. Aha, dobro. A recite mi, nitroglicerina uzimate, nemate bolove u grudima? Pa nemam bolove. Onaj bol koji ste imali pre operacije, kad ste bili na tom testu, niste imali nikakve probleme da ste morali, ništa nisu rekli, sve je dobro bilo, sve je odlično. Sve je bilo dobro, da. Izdržali ste visok stepen opterećenja. Test opterećenja isto bilo dobro. Koji drugi stepen, treći stepen, četvrti, koliko ste izdržali? E, iskreno da vam kažem, ne znam. Iskreno. Znate kako, da, vidite, ja ne znam sad sve vaše parametre. Ključan nalaz jeste... Suština, pričamo otvoreno, jeste koliko je vama dalje progredirala ta ateroskleroza i koliko vi sad imate nov problem na tim bajpasevima. Ja sad moram reći da mora da se uradi jako stručan i dobar ergo test, da se proceni da li neki segment srca je u ishemiji, odnosno u smanjenom dotoku kiseonika i krvi. Prema tome, 8 godina od postavljena bajpaseva je vreme za jedno vrlo kompleksno ispitivanje koje možda nekada uključuje i rekoronarografiju. Da vidimo u kom stanju su vaši bajpasevi i u kom stanju je vaša natrijevna cirkulacija. Da li me razumete? Znači, vi imate dosta lekova, imate hipertenziju kao broj 1 i tu koronaru bolest kao broj 2. Doktor vam je dao lekove Ristić za sve to.
To je dobra jedna terapija, verovatno imate regulisan lipidni status, masnoći i regulisan krvni pritisak. Samo treba da dođete na, znači, u tercijalni centar, znači neko od klinika, kao što je klinički centar, da se uradi jedno kompleksno ispitivanje. Znači, da se, ne znam kakav vam je eho, da se vidite ejekcijna frakcija, kakva je funkcija miokarda, pa da se da neko objašnjenje što tiče tog zamora i svega toga, da ne kaže da možda mora da se uradi i rekoronarografija. 8 godina nije malo, znate. U svetu, u ozbiljnim klinikama se tako nešto radi, već posle 4-5 godina. Ne dozori se da se bajpas zapuši, pa da onda radimo šta ćemo onda, znate. Nego jednostavno da se uradi rekoronografija, da se vidi da li je sužen, da li može nešto interveniše, pa guramo dalje. Hvala vam što ste se javili. Hvala što ste se javili. Ovo je primer jednog odgovornog pacijenta. Jeste, on zna sve lekove kad šta uzima, ide na kontrole. A doktore, koliko je rok trajanja bajpasa, stentova? Je to trebalo da se vodi računa ili je to jedan put ugradiš i sve će biti u redu? Ne, naravno ne. Pazite, vi kad dobijete takav stent na poklon, odnosno kad se ugradi, ili bajpaseve, vi više nemate pravo da živite potpuno relaksirano i da radite sve što rade drugi ljudi. To je potpuno nova situacija. Znači, ako odete na slavu kod prijatelja, na onoj trpezi, ima 70% stvari koje vaša ruka ne sme da uzme. Znači, mora razvijete visoku svest šta ja smem da jedem, šta ne smem. Drugo, mora kontrolišati tu laboratoriju, znači ta LDL, loš kolesterol, mora bude ispod 1,8. Dođu pacijenti, sve mi je super, sve radi dobro, LDL 3,2. Tačno se zna da neko ko ima, znači, bajpaseve, stentove, mora da ima LDL ispod 1,8. Znači, mora voditi računa o hrani, naravno mora da hodate svaki dan najmanje 30 do 40 minuta. Nema više mogu, ne mogu, nemam vremena, imam preča posla i tako dalje. Ako hoćete, bude sve kako treba. I naravno morate imati visoko motivisanog kardiologa koji će po protokolu da vam radi sve moguće te analize. Znači, tačno se zna kad se radi ergo test, eho srca. Ako mora, radi se rekoronografija, se vidi kako stvari stoje i šta se dešava, da ne idemo onom varijantom glavu u pesak. Znači, možete normalno živjeti, ali sa masom ograničenja. Ako hoćete da sve to traje. Da. Ali da li se menjaju i stentovi, i bajpasi? Vi imate ljudi, znači, vi imate ljudi koji vode računa i kod kojih bajpasi je 12, 13, 14, 15 godina su jako dobri bajpasivi. A ima ljudi, znači, naš prosek negdje već je... Ne, sve zavisi da li se poštuje. Jeste, mnogo parametara ima. Znači, naš prosek u Srbiji je već, znači, negdje 8-9 godina, kada 8 godina, kada pratično mora se uraditi kompletna evaluacija i rekoronografija i sve ostalo. Što tiče stentova, to je stvar opet individualna. Imamo ljude koji na neki način zapuše stent i za godinu, dve, a imamo ljudi kod koji stentovi posle 5-7-8 godina stoje fantastično stent, kao da ste ga juče postavili. Znači, stvar je individualna i nema nekog strogog pravila, ali pravila su ova. Znači, mora da se pridržavate svih ovih mera, restrikcija težine, kretanje, ishrana, nikakve cigarete, body mass indeks, trenirate, idete, znate. Ja sam skoro imao pacijenta iz Kanade. Pa ste, čovjek je operisao bajpaseve, ima to ejekcijnu frakciju 35%, čovjek ide u teretanu na kardio program. Smije li da ide u teretanu čovjek? Pa znate kako? On ide, znači, pa se, ide, ali on ima program kako? On je program, znate, ima tačno stručno lice koje ga usmeri kako on to da radi. Ali uvek kažu da je svakako bolje i plivanje i šetnja i lagano trčanje nego teretane za sve one koji imaju srčane probleme. Pa se koji imaju srčane probleme, mi predlažemo takozvani produženi korak. Trčanje je već vrlo komplikovana priča, teretana u Srbiji ne, ali već čovjek dolazi. Znači, produženi korak. Nije potrebno što čovjek da se nešto odvaja neko vreme, neku teretanu, bazen. Znači, najbolja varijanta je korak, pruži kao da jako žuri, kao da ga neko čeka i pruži korak i onda kontinuirano i prvih 5 minuta polako ubrzava, neki 30 minuta brzo hoda, ne da se vodi kucu, kao što ljudi kažu, pa kuca stane svakih minut, dva, znate? Znači, nego permanentno sa tim nekim promenama ritma, gde on, znači, ubrza, pa malo onda uspori, pa ubrza i tako dalje. Ako je baš u dobroj kondiciji, ako je sve kako treba, on može u nekom momentu to hoda i da lagano potrči nekih, recimo, 45 sekundi, ali ne neki sprint polako i da se opet vrati u ovaj taj protokol hoda. Znači, to je nešto što je najbolje za sve, a ovi ljudi koji imaju problem bajpaseve, oni to mora da rade. To im je važno, kao i lekove koje u toku dana piju. Ali kad se priča o srčanoj slabosti, obično se kaže da su to neki simptomi, strah, uznemirenost, potištenost, pa poremeća i sna i tako dalje. I onda to ljude može da zbuni, jer nekad mogu tako da se osjećaju i da je nešto drugo u pitanju.
Pazite, srčana insuficijencija je, nekad je smrtnost od srčane insuficijencije i slabosti bila mnogo veća. Kažem, mi danas imamo dosta metoda da to, da to lečimo i držimo pod kontrolom i usporimo taj proces. Šta je problem tu što vi pominjate san? Veliki broj pacijenata u nekom momentu srčane slabosti dobivaju tegobe u toku noći. To znači da to srce radi u potpuno drugim hemodinamskim uslovima u horizontalnom položaju u odnosu znači, na vertikalni položaj. I sad vi imate slučaj u kome pacijent u toku noći legne, posle sat i po dva se probudi, onda nema vazduha, počne da se znoji, otvara prozor, šećera i vode. Znate kako to kod nas ide i tako dalje. I on napravi tu neku aktivnost. A i šećer i voda rešenje u svake? Nije, naravno, uopšte nije. A jeste psihološki? Psihološki čovjek malo sedne, popravi. Znači, šećer je problem samo kod hipoglikemije. Znate. A one kućne infuzije malo soli u vodu? Znate da i to rade? Rade ako padne pritisak, da. Ako on uđe izmeri pa sad je hipotenzivan, pa 90-60, ok, da. Ali u ovim okolnostima ne. On, ako izmeri da je nizak pritisak, da. Ako izmeri da je nizak šećer, da, naravno će uzeti čokoladu ili slatko. Ali vam kažem, za srčanu slabost je karakteristična noć, da on počinje polako dobijati noću tegobe koje ne zna zašto su. Jer on se probudi, nema vazduha, otvori prozor, preznoji se, malo dođe sebi, kašlje i posle recimo 5 minuta se dogodi nešto na plućima što se dogodi, malo se pluća rasterete zbog gravitacijne sile i tako dalje i on opet legne na se i da spava. I onda imate ta buđenja i tako dalje. Tako da jeste to jedan znak upozorenja kad se to dešava. A najveći strah je ljudi da će dobiti srčani udar u snu. Ne, noć je uopšte vrlo problematična. I mnogi stradaju. Da, mnogi dobiju te infarkte ujutru rano, recimo od 4 do 7. Kad smo mi dežurni za infarkte, ja se više pratim tog perioda ujutru. Tu se masa stvari dešava nekih u organizmu i onda oni, znači incidenca šloga i infarkte između recimo 5 i 7 ujutru. Ta jutarnja priča. Ali što sam te vam kažem, sad me otišao i misle. To je normalno i nama to u toku emisije var 5-6 puta. Ali nas je dvoje pa možemo da se nadovezujemo. Da, nešto sam mi pitali sad zaše. Ne, nego da li ujutru? Noć je, da. Noć je noć, da li je to katastrofalna, da li... Masa pacijenata, naravno, koji boluju od srčanih bolesti, oni se plaše naplasne smrti. I noć kao noć, mrak, gde svi spavaju, gde on ne može da spava, je vrlo problematično, napravi neku vrstu panike u njemu i onda je on jako je uplašen. I imate tu takozvanu konverziju dana za noći. I mi često imamo pacijente koji toku dan, tu su ljudi, pogotovo u toj srčanoj slabosti, u nekom stepenu, kad je to progresija, ljudi u toku dana ospavaju, a onda njemu u 9 uveče je kao dobro jutro. I onda on pali svetlo. Ali to je kao ljudi koji imaju astmu, kad čuju vremensku prognozu da će biti magla, već im nije dobro. Tako da podsvest radi. Doktore, hvala kao i uvek na gostovanju i na savjetima. Hvala vam na pozivu. Tu sam uvek ako nešto mogu da pomognem. Uvek vi savjetima pomognete i onako detaljno analizirate svaku ko se javi. Sada je vreme za vesti.